Dobar dan. Evo sada ću vam pokazati nagradne igre na SFI-u. Znači, uđemo na TripleClix. Samo ja da zatvorim neke nepotrebne tabove. E sad ovde imate Buy, Sell, Bid i Play. Znači, idemo na Play, igre. Nećemo da kupujemo, nećemo da prodajemo, nećemo da bidujemo. Znači, sama reč kupovina je kupovina, prodaja je prodaja, a bid je za aukciju. Znači, preporučujem besplatne igre, recimo Card King. Igra se klikom na play i posle toga imate karte, pogađamo manju veću. Računar nam izbaci prvu kartu, znači start game. Znači biramo ili kralja ili keca, jer najbolje da krenemo od te karte i onda idemo na veću. Continue. Idemo opet na veću, pošto smo dobili dvojku, sad smo dobili kralja, idemo na manju. U ovoj igri si ako dobijete 4 kralja za redom, ali na plaćenoj igrici, onda dobijete 1000 TC kredita. Šestica, idemo opet na veću. Evo, dobili smo osmicu, pogodili smo. Ajde sad idemo na manju, opet osmica, imamo prolaz. Manja desetka, ali dobili smo džokera. Idemo opet na manju. Kec. Evo, imamo 6 pogodaka do sada. Ovo je 7. Idemo na veću od petice. Dobili smo damu. Idemo na manju. Evo, desetka. Idemo na opet na manju, jer verovatnije da će biti manja. Idemo na veću. Četvorka. Idemo ponovo na veću. Dama. 12 do sada, idemo dalje, trojka, veća dama, manja. Znači, ove igrice imamo pravo da igramo dve besplatno, pa se onda plaćaju sa jednim TC kreditom. Sledeće dve, ako se ne varam, ako se varam, oprostite mi. Jer ja retko igram plaćene bilo koje igrice, ali zavisi sve od vaših afiniteta, zavisi šta uvežbate i šta volite. Ovaj, 18 do sada imamo, dobro mi ide sada, da se ne ureknem. Manja. E sad sednica. Znači, ovde imate pas i pik, znači pik da vidite koliko ima većih, koliko manjih. Znači, većih ima 10, manjih 12, a pas 1 TC kredit košta. Hajde iskoristimo pas. Znači, vi ovo ne morate. Ja hoću da probam, pošto već imam preko 20. Evo, 22. Manja sedmica. Opet sedmica, jao. A opet manja. Osmica, jao. Evo, pukao sam. Nećemo ići na play again, znači možete da igrate dva puta. Ako napravite dobar skor, a dobar skor je, evo, ja sad imam 2985 poena totalno, ovo je, to je ukupno. Ako imate 3600, preko 4000, onda imate šanse da dobijete desetak TC kredita, sve zavisi od drugih igrača. A nećemo na play again, idemo exit card king.
Znači, dve Card King igrice možete svaki dan da odigrate i ako budete uspešni možete dobiti nagrade. Vidimo šta još ima od besplatnih. Gold Strike. Gold Strike je igrica poput milionera i ona je besplatna. Znači imate isto dve besplatne. Idete na Start Game. Ja pošto ne znam baš dobro engleski, ovaj Play Free, znači ovaj je besplatna igra. Sad ću da pokušam ja da odgovorim. Šta više vole, trambolinu ili posetu Francuskoj? I pogodio sam. Ne znam baš šta dobro znači, evo pogrešio sam. Neću idem na play again, idemo na games da se vratimo. Znači tu igricu slobodno igrajte dva put. Gold Streak, Trivia. Gold Strike smo sad pokazali. Trivia igrica. Ona za 4 minuta i 26 sekundi, ulaz je besplatan. I ovdje isto imate jedno pitanje i 4 odgovora, slično kao milioner. Ajde, vratit ćemo se ovaj kasnije na tu igricu, znači nju možete da igrate. Onda Time Machine, ona se plaća, Pick the Price se plaća, T-Time. E, T-Time je jedna igrica koju možete igrati ovaj na svaki sat. Uđite na T-Time, kliknete na proizvod. Znači, teoretski može 24 puta u toku dana da se igra ova igrica. I sad sačekamo ovde ovih 15 sekundi da se odbroji. I tu će da se pojavi Enter i onda smo napravili ulaz na igricu. Evo, sad je 21.02, znači tek posle 22. Može ponovo da se uđe na ovu igricu. Sve dok se jednom ne dobije. Kada jednom dobijete, a dobija se 2 TC kredita na ovoj igrici, ali vas ništa ne košta da probate. Što više ulaza dnevno imate, ovo imate više šansi da dobijete. Kada dobijete, posle toga nemojte da igrate jer nemate više pravo i nećete ni moći da igrate jer nemate više pravo taj dan. Znači sve dok ne dobijete, igrate. Kad god se setite, znači jedan put između celih časova. Znači između 21 i 22 jedan put, između 22 i 23 jedan put i tako dalje. To je igrica T-Time. Da vidimo da li ima posle nje još neka. Nema, to je znači zadnja. Ovaj Card King sam vam rekao, Uber Pick, znači i ona i ova igrica je nekad besplatna, znači to je pogađanje rezultata, pa možete da birate, hoćete li da pogađate kriket, NBA, MLB, FIFA, EU ili FIFA u svetu.